Dobar dan i dobrodošli na otvorenu prezentaciju Forum teatra, to jest pozorište. Drago nam je što ste danas došli da sa vama podelimo priču o jednoj srednjoškolki koja se nije baš našla u datoj situaciji. Sigurno se nekad desilo da vas bliska osoba razočara. E, upravo to se desilo Tijani. Ima 17 godina i ona je naš protagonist. Ona je krivicu svoje sestre došla u problem sa Rankom, opasnim dilerom droge, koji je naš antagonist. Ali neka nam se oni sami predstave. Ćao, ja sam Tijana, imam 17 godina. Volim da se provodim sa društvom, ali nikad ne mogu da budem opuštena jer mi sestra konstantno pravi problem. Dobar dan, ja sam Ranko. Imam 28 godina. Dete sam razvedena godina. Otkad su se razveli, ja izdržavam majku. Živi kao kraljica, može da uživa. I nije bitno kako zarađujem taj novac. Svako se snalazi kako ume. A sada će nam se predstaviti i ostali likovi i uvesti nas u svoju priču. Dobar dan, ja sam Anđelija. Imam 47 godina. Imam sina Ranka. U poslednje vreme donosi velike sume novca. Kaže za poslu. Pričaju da je diler drogice, ali ja u to ne verim. On je najdivniji dečko na svetu, ljubi ga majka. Ćao, ja sam Sandra, imam 15 godina. Lažu, nisam navučena. Uzmem tu i tamo, ali nisam zavisna. Nisam, punem se. Drogu mogu da ostavim kad hoću. Dobar dan, ja sam Jasmina. Imam 42 godine. Imam dve čerke, Tijanu i Sandra. Tijana je divno dete. Sandra je pomalo nestašna. Tako je kad joj otac poginuo u ratu. Nedostaje njegova ljubav. Dakle, ova priča je nastavljena s mračne strane života. Uživajte u predstavi i molim jedan dobar aplauz. Dođi. Prva scena. U stanu Popovića, skoro je zora. Tijana se vraća iz grada. Ti još nisi lepa. A te Sandra? Sandra? Pa zar nije kod kuće? Njena fora istakla odavno. Ma, večera sam je pustila da ostane koliko želi. Prođe dan u njenom kupu, pa je rekao da će potreći neko od dobrima vremena da se vrati. Jo, kao da ne znaš kako je Sandra. Da, da, znam. Rekla je da neće više praviti gluposti i da će mene da pozove. Mama, ona uvek to radi i uvek je ista priča. Ona upada iz problema u problem. Ode gde je traži. Druga scena. Sutra dan u kući. Popović. Nalupaću ti šamare, odgovara. Neću. Šta si mi? Majka, stara ti šta? Dajde malo svoj život. Nemoj samo mene da smaraš. Sandra dolazi ovamo, zgazat ću te. Otkrila sam njen štek. Juri da ti platim to što sam dužna, a i možeš malo da mi doneseš. Kada? Dogovore. Izlazim. Idem kod drugarice. Ja, opet mi je nešto novo. Gde je Sandra? Nedaleko od zgrade, Sandra i Ranko stoje. Ona mu daje novac. On njoj brečicu. Ma ništa, princesice moja. Samo redovno plaće i dobit ćeš sve što pruža. Treća scena. Jasmina, Tijana i Sandra sede. Jasmina plače. Tijana je odsutna. Sandra gleda nezainteresovano za razgovor. Čime sam ja ovo zaslušala? Čime? Zašto si mi ukrala novac? Skupili smo ga da proslavimo tvoj rođendan na ti? Mama, ostavi nas gledati. Da se nisam mrdnula, neće da mi opet se ovi pamet. I... Videla sam te juče s onim tipom.
videla sam šta radiš. Sandra, molim te, ovo je ozbiljno, želim da ti pomognem. Nećeš ti meni ništa da pomožeš, neću tvoju pomoć, ko si? Molim te, dopusti mi da ti pomognem, ne želim da mlada propadneš. Pusti me. Ko ti je ono što si bila juče, Sina? Ranko! Ranko, evo slike! Daj mi da mu kažem par slatkih reči. Halo? Slušaj, narkomanu jedan glup. Ostavi moju sestru na miru, jel ti jasno? Prijavit ću te za posjedovanje nedozvoljenih substanci zbog prodaje maloletnicima. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Scena 4. U Rankovom stanu, nekoliko dana kasnije. Ranko se svađa sa Sandrom telefonom. Pored njega je njegova majka. Jao, ma odakle njoj novac da te smesti na kliniku? A mene će prijaviti. Ma kako da ne? Glupa Klinka će meni da pametuje. Starija od tebe, a ima bujnu maštu kao malo dete. Slušaj, spakuj ono najosnovnije i siđi ispred zgrade. Čekam te, odmah. Sine, kakvu kliniku spominješ? Kakve prijave? Zar nisi stvarno... Da, diler droge. I sada će se ovdje doseliti moja devojka. I ako još uvek želiš da živiš ovdje, držat ćeš jezik za zubima. Jel ti jasno? Sandra se malo zadržala, pa sam pretpostavio da ih praviš probleme. Ona nije dobro. Samo stani tu. Odlazim u naručje mog čoveka. Naručje svog ubice. Nikog dilera droge. Narkomana. Slavića. Jao, mala provocira užasno. Zalepit ću i šamar. Pazi šta ti kažem. Udari me, glupa narkomačina. Okej. Sada će naši glumci opet izvesti ovu priču. Ukoliko vam se nešto ne dopadne, kliknite stop. Ulazite na mjesto glumca, zamijenite lik i pokušavate da promijenite situaciju. Ovo je forum, teatar, predstava, gdje upravo treba vi, mladi, da se uključite u ovu priču. Jer ovo je priča koja je u našem realnom životu. I gdje se stvarno dešava. Može. Ti još nisi lego? A gdje je Sandra? Sandra? A zar nije kod kuće, njena kora istekla odavno? Ma, večera sam je pustila da se kuće. Rođen dan njenog druga pa je rekao da ćete poslati nešto dobro u vremenu da se vratite. Jao, mamo. Kao da ne znaš kako je Sandra. Mama, ona uvek to radi, uvek je ista priča. Ona upada iz problema u problem. Odom da je traži. Još jednom te pitam, gde si bila na lupaću ti šamare odgovaraj? Neću, šta se mi ti? Majka, stara te, šta? Daj malo svoj život. Nemoj samo mene, znači. Sandra dolazi ovamo zgazište. Zlati mi to što sam dužna, a i možeš malo da mi doneseš. Da, da. Dođu gore. Izlazim. Idem kod drugari. Ja, opet mi je nešto novo. Gdje sam? Kod drugari će. Hvala ti. Spasio si me. Ma ništa, princezi. Samo redovno plaćaj i dobit ćeš sve što poželiš. Aplauz za Pristo.
Spasio si me. Dao si mi drogu. Pa nećeš dobiti pare. Mogu kao si pošto. Ja nisam čula. Ne, to, ne. To bi želji. Okay, nastavljamo priču.